Ursle. Ali ovaj, ja sam Ursle. A znači ja je to fora, alo. A pa moja. A nije, je li tvoje? E. Ili... Moja, bola, moja. Eto među minutu. Dajte mene neko ime, ja šta ime ne znam. Ti si, ti si, ti si Dubaji. Ušli bud. Ja sam ušli bud, kopije na grne. Čekaj, stani. Odveži me, odveži. Čelavi. Slušajte. Ja, ja s Tokio, ovo je Denver. Ti si... Ti si, ti si Budva, Budva, zapamti. Dajte dobro, meni zabilo, dobro. Zabilo meni, dajte. Slušajte, ja baba zabilo i Denver idemo u desni, desni sultan. Čuvajte tauca, neko nek čuva zadnji ulaz, ja Denver i... Doma, ja, kako se ti zoveš? Zabilo, zabilo će, zabilo će. Aj zabilo dolje sa nama, ajde, ja Denver i zabilo dolje. Ide, Kasper. Ali daj meni zabilo. Ispucaj kamere, ispucaj ja kamere, ispucaj kamere. Heski druž. Li heski. Krećem skakovanje. Kamerice, ispucajte. Ovo je vriska noćas. Lajkujte stream, ljudi. Bravo! Kome? Ti si šupak! Ti si debil, debil! Kako ti ime? Zaboravio sam. Uglavnom ti i tvoj ekipa idete u lijevi auto. Ti se zoveš zaboravio sam. Budo, Budo pita, gdje si ja u lijevi auto? Ali Budo pita u lijevi. Zaboravio. Znači u desni idemo ja, Denver. Dobra, nemojte da pođete bez mene ja kako Denver kulja zabijelo, ja Denver zabijelo i baba. A ko je kuljo? Nemojte samo da šednemo u pogrešnu auti i da popadamo na najgoru foru, no lijepo se rasporediti. Baba. Baba. Hej, hej, hej. Slušaj, baba, idi na stavcem na glavni ulaz. I svi ostali s njim, nek samo jedan ide na zadnju. Evo, tu sam ja, ja sam profesor. Nakon toga, profesor, ljudi, nakon... Profesor, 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 da. Znači, babu zovite profesora, ljudi. Profesor, baba je profesor. Stani, ajde, ponovite mi svi imena, ali... Ajde. Mičko je zabijelo. Znači, slušajte, Mičko je zabijelo. Božo je Budva. Ja sam Tokio, Baki je Denver. Ljuma je Helsinki. Znači, Ljuma, ti si Helsinki i Lazar je Moskva. Dobro. Ali veli, ja sam ušli mud. Koliko gradova naučih noćas u školu, oko nisam ušao. Ovo je, ovo je treći, bratnić, ovo je trojka. Ovo je treći retardinja. Ulazite, ljudi. Ne možemo, ne možemo ulaziti. Kako ne možete? Probijena, brava, ali se ne ulazi. Daj mi ID-ve vaše. 89. 7, 7. Probio sam, bravo, ne mogu dođu. Brate, li ušli mu, ja ne mogu dođu. Kupi dijamante, baki. Veli, koliko sam gradova naučio. Ovako nisam. Budo, koji ocjenu imaš geografije? Ne pitaj, molim te. Pa završio sam to još osnovno. Opala u srednju. Još ljubu ud. Ja, još u godinu i ćao. Gde seri? Gde si godiš? Gde ćeš onda? Koje si godiš? Samo je Ljuma kid jebeni. Ljuma je mlači iz mene možda godinu. A koji Ljuma? Koji Ljuma? Ne postoji Ljuma. Postoji Helsinki. E, taj. Moguće ovo, ljud. Počneš me da zabravim imene, ja sam ušlju mudeli. Skupljaj, skupljaj, mali. Znači, slušajte, sad svi osim profesora idite odmah u sredinu banke. Ne čuješ, stavio sam u kurtone uši. Svi osim profesora u sred banke dođite, sastanak, sastanak, sastanak. Tu sam. Kupi ga, grom te ubio, kupi. Ne možemo izaći. Ušljubut. Ovdje čekamo, jel? Moramo, jebi ga, ja sam srušio ovo. Gdje su i bolo? Ma delay, zbog toga nije moglo. Skrskar.
Jebi ga ljudi, moram ovako zbog delay. 8-9. To je to. 5000 ljudi, idemo do 6000 ljudi, ajde. Bude 6000 ljudi, ide svadba. Svi dođete na sredinu, stanite ođu uz ovo, stanite ođu uz ovo da vam objasnim nešto. Znači, nijednom tokom pljačke, dok svi ne budemo na sigurnom, ne smiju da se spominju imena osim kodna. Ime? Moskva. Ime? Denver. Ime? Helsinki. Ime? Budva. Ime? Zabijelo, slušajte. Zabijelo, Denver i... Fuck. I badnjak. Nekim admin kilova. Znači... Ne, se to ići novi. Slušajte. Znači, nijednom tokom pljačke se ne spominju imena. Idemo ja, profesor Zabijelo i Denver u jedan auto. To je desni. Lijevi. Vozi Helsinki. S njim idu Budva i Moskva. GG. Sad, Budva i Moskva, idite na zadnji ulaz, vi idite sa nama na glavni. A, šta se neču igrica, bre? Zadnji ulaz, idite sa nama na glavni. Neču je sigrica, čuje se. Bumbala, bumbala, bimbala, nemoj. Profesore, gdje je Murija, profesore? E, tu je Murija, tu. Čekamo Muriju. Murio! Halo, čutite ljudi, niko ne priča ništa osim profesora, samo profesor priča, niko osim nas, ne progovaramo, čutimo, samo čutimo. Ne smiju ni glas da nas znaju, ništa. Imam vas, kurve. Ja samo dajem znak na radio kad se povlačimo i to je to. Znači, imam samo jedan policajac. Znači vam doći, evo. Dobar dan, gospodo, kako je? Ćao, dobro je. Uđite u banku. Ja, ne skiraj se. Dobro je, kako s timama? Evo, nije loše. Ajde, otvorim vrata. Sačekat ćemo još samo da se kolege... Nema kolege, jel? Nije malo. Tu smo. Imate li tamo? Ne da se... Nije imamo, normalno. Evo tavca, ođe, iza vrata. Inače se predstavim, ja sam profesor. Drago mi je. Ja sam Tokio. Kako se vi zovete? Momci, dođite jedan po jedan da mu predstavite policajcu svi. Denver, ovdje. Ja sam Zabijelo, momak. Nije problem. Samo tavac ostane, dobro. Sad kad stignu ovaj, kao ja sam budu. Osekiraj se, bit će dobar tavac. Nismo mi ovdje zbog tavca, nismo zbog vas. Predstavite se svim policajcima, predstavite se vašim imenom. Da vratimo pare koje je policija nama uzela. Sad će neki veći čin da se priključi, ja sam tu dok oni ne dođe. Dobro reče! Ova država je kurac, razumiješ? Mi pljačkamo državu, ne pljačkamo narod, nego državu. Momci ostali, predstavite se. Moskva. Budva. Drago mi je. Kako se vi zovete? Vrati se na poziciju. 058, ja sam na vratima i zadržavam. 058. Da, nešto se zbagao gaz mi. Ja sam 60, momak. Nego je sve vi dobro, kako je? E, dobro, čekaj da otvorim vrata, jebote život, ne budim se. A što pljačka? Evo ovako. Šta pljačkamo? Pljačkamo državu. Dobar dan, tebi ćemo na kraj dat pare, momak. E, čao, momak, kako je? Dobar dan, kako ste, gospodo? Dobro sam, profesor. A, nije loše. Dobar dan. E, kako ste, momci? Evo, tu su kolege, evo, nije loše. Dobro, kako ste vi? Nije loše. Da počnemo s uslovima, a? Što se mene tiče, slobodno. Što se mene tiče, slobodno. Ovako, samo da vidimo taoci, gdje su. Taoci, živi zdrav. Evo ga, ne ga vidiš? Samo da pitamo taoci, ili sve u redu? Pitaj ga sobadno. Gladan, žedan. Super, ni glan, ni žen, najbolji pljačkaš. Tišina na radiju, molim. Ja čuva, najbolji pljačkaš ikad. Jel ti kao prsniča kuhao? Nema problema. Nije nikoga niko dirao. Ovako, bez spajkova, bez prepreka, bez ikakvih zabijanja tih stvari, da ne bi slušano bilo reketeketete. U redu. Znači, mi nećemo pucat, ali ako treba da se branimo, branit ćemo se. Jasno. Također. Da vam je jasno. Druga stvar, bez ikakvih pokušavanja GPS-a, sedanja u auto. Ako neko sedne u naš auto i mi ga primijetimo, znajte da ćemo ga ubiti. Hoćete li da vam provjerim automobil, da li ima GPS ili? Ne treba. Ja vam vjerujem. Don't enter our vozila. U redu. Druga stvar, ovaj helić što leti iznad, iskreno ti kažem,
Ne bi ga ništa pomjerao, samo ovaj tka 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 zvuk me baš nervira. Ovako može da sleti dole. Ovaj, pa neka se onda digne, samo ne mogu da slušam ovo. Zadnji uslovi mi je da se heli malko spusti, da ne... Da neka ga ugase, da se neče taj tka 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 kurac. Znamo kad se puštate, samo gazite heli. U redu, gospodo, uslovi će... Jes pametan ovaj policajac, kaže nemoj da se spušti, ali ga ugasi. Pa onda će spušti. Sad se sukino. Slušaj, imam još jedan islo. Znači, da ovom taocu ništa ne radite. Ovog taoca pustite, on nije ništa kriv. And give him money, dajte mu pare. Ja, i dajte mu neke dajte pare. Dajte mi pare. Pošto ovdje jebi ga. Ne znam, mi smo uveš dali pare. Šefi Brazilaca, isi li to ti? A ti si još nevoj... Oh my god, pa onda mi je lepše da ga ubijem nego da ga... Ne! Nevojte ga, znate kako je dobar, on i vas da sa policijom. Ne mi reći što je, spremni mi, mi smo spremni, tako da možda se pomeriti. Momci, dođite svi na glavni ulaz odmah, isti sekund. Ulažemo, slušaj me. Nemoj da pomišljate koliko... Jeste zapamtili koliko je kolo ulazi? Ovako, mi idemo u desna, vidite u leva. Znate koji sam ja ekipi, tako znate ko smo mi, ko ste vi. Jesmo svi tu, jesmo. Daj neko da pišta. Ne ide da mi šede, stani sad, evo gajte. Neko nije šeo, Denver, to je, gaz, gaz, gaz. Evo ga, evo ga. Profesor, to upali, evo, to radim. Svi za nama, vidi. Samo sekundu. Samo jedna patrola za mnom, stvar dvije. Samo sekunda da upali muziku sad u glavi. Samo sekunda. Sa strane, gospodine. Jes, sa strane. Sa strane, evo sad ću sami. Treba li ti lična, momak? Ajmo da vidimo, baba, tvoje trikove kao profesora. Ej, baba, mi dobro ti mutira taj glas, aj malo onaj. Svi su za vama, svi su za vama! I mi smo za vama! Dva. Dobar, dobar. Trebali vam kakva pomoć? Ne za sad. Posrali smo se onaj Heli, ako ćemo skrati. Heli je na vas, da znate. Dva Mustanga su za nas. Ugas svjetla. Gle ovaj potez, gle ovaj potez. Kaka je to doktor? Kaka je to doktor vožnje? Jedan je uspio za nama. I se Alga udario najjače. Samo jedna patrola za nama. Da nije uspio ovaj... Takav je doktor. Dugo su trajali. Baba, svako ćeš ti i pljačku s nam. Ne govori baba, profesor. Ouu. Nema do kraja drugih imena. Misklik. Ovo neki policajac vozi, čini mi se. Oni ne znaju da su kod nas sve pare. Oni jure ljumilj. Dakle, Zorka, Slovenija. To jest mozg. Bro. Jeste li utekli? Mršluju. Nismo budva, vi? Samo je Mustang zama i je helikopter. Mustang je u veoma lošem stanju. Kako vozi ovaj handslick i... Zamalo. Zamalo sam. Sam polako. Skoncentriši se. Helsinki. Screenshotujte svi 5.500 ljudi, ljudi. Screenshotujte svi 5.500 gledalaca. Veli budva Helsinki. Screenshotujte svi oko 14 story i tagujte da ripostujem. Gdje si daka, brat moj? Ljudi, svi maknite lajk, na 3-4 sad idemo do 8000 lajkova. Maknite svi lajk brzo, ajde. Na 3-4 sad idemo do 8000 lajkova. Maknite lajk, ljudi, maknite svi. 3-4 sad, izgrmite svi do 8000 lajkova. Izgrmite svi do 8000 lajkova, braće. Ako nam crkne, nahu to on će da crkne. Pa da. Crkati i nema reži. Izgrmite svi do 8000 lajkova, ajde. Nismo, nismo. Samo jedan smo stanj krati. Reključim se.
Ili heliš za vama? Ne. Yes, yes. Vić kako vas ljuma. Nema tih imena, budva retardu. Ha, slomili smo ih, dobro smo ih slomili. Kako loše voze. Nix. Molim. Ostavi im na 81 sultana. Helsinki, probajte onu foru. Hoćemo. Na 80? Imaš, sigurno. Jel bijaš 80? Ne znam, ne mogu sad voziti. 85, 85 parking. Da, 85, parking. Ali ga primakni. A kaj, sad smo u tunel, bro. Evo, još jedna, dvojica su za nama. Ouu. Hoćeš nama da ostave? Baba. Baba, baba, sve baba je doktor, baba je doktor. Pali su vodu. Pobjegli smo mi, kumara, samo sam se prijene. Helsinki, treba li vam auto, Helsinki? Treba hitno na 62, hitno. Ne može na 62, može na 85. Pali smo vodu. Kako si pao u vodu, glupane? Jer retardiram, reći. Dobro, pogrešan put. Ha, ovaj umro, sada posto pješi. Baba, o, evo ga heli. Zbog tebe ćemo pao, sad i mi da panemo, Helsinki. Zašto? Jeste pali? Imaš garažu na 173 bubble, da ti označim to. Mihelin nama. Dovezi im auto 60-62. Nix. Ja ga čujem, ali ga ne vidim. Helsinki, jeste pali, da Helsinki? Ima tu garažu. Ne. Nix, dovezi im auto na 62. Na 10, dobro. Na 10. Što sa 10? Pa, između toga smo. Aj, Nix, završim to. Jesmo mi pobjegli? Jeste u vodi, ljudi? Pa evo skoro. Ja držim na 26. Sad kad vam kažem, sad izađete iz auta i samo čekajte na mjestama gdje ste izašli, može? Može. 3, 4 sati, izađete iz auta i samo čekajte pored. Ljudi, na 62 kod obale. Helikopter sleće u vodu, alo! Na 62 kod obale imate auto, ljudi. Mrtvi za mnom policajac, pliva za mnom policajac. Imaš na 62 vozilo, Helsinki. Jurime šerif. Vi idite, pobjegnite odavde, idem ja njih pokupit. Ajde. Gdje se nalazite, gdje se nalazite? 79, dođi, ajde, prožar, njemu pomogli, ja sam slobodan, skoro. Nix, treba da nas pokupiš, Nix, treba da nas pokupiš, Nix. 79, 177, dođi, ajde, ima mjesto za tebe auto. Koliko? 76 broj. 76, okej. Da. Dođi 177, ajde. Nix, dođi. 3 policajci plivaju, ja bi policajci. Jesi otis motora, Nix? Brate, pao sam ja izgleda, na 79. Slušaj, samo se popet nije neđe gore, ja ću se sad pokupit. Koliko, 79, jel? 79. 177, Nix. Evo, gledam 9. Dolazim 79, znači popim se gore, čekam. El Rancho Boulevard. Tamo mi dođe patrolo, gdje se će ih pobit konec. Evo, bro, da me dolaze za me, najboss. Ka, budva. Ja sam ti 79, gdje si? Tu su policajci. Nemoj ko da je druku, alo. Plivaju za mnom, između 76 i 79. Luka, da dođi tu, jel? Da, požuri, ajde. Jesse, ja vas čekam, malo, 79, Jesse. U vodu sam. Pa čekate na 79. A popri se gore da ti pa... Ne mogu, policija za mnom. Ja vezi ti sam pokupi, samo mi reći prikide. Baba, profesor. Moraš tu i 2-1 za dođi. Gde je auto? E, Luka, si Ćuška, stani. Ajde, ja, gdje je 2-1, prilike mi reći samo. Na sekund. Ti vozi, Luk. Hoću. Ajde, Tokio. Gruh. Policija hoće puno oko mene. Puno policija oko mene. Gdje je Sultana uzeo, on je lud. Aj. Hoćeš sam? Nemoj s nama stvar. Te za ludu, majku mu jebe! Zađi. Neka budva. Če da je? Šeći. Sedam broj. Ali kako se vidimo sad, vođe. Mogli bi u prvi butik da se prosvučamo, neđe, ali meni 50 dolara. To mi ti znači pam shop, ajde. Odma. Označio. Neće, to sad neće očekivat najmanje. Ta masa otvara za sat vremena. Sve su pare kod nas. 7-5. Kod mene 174 hiljada. Ja sam ti na 2 jama. Kod mene 7 hiljada je zlato. Vidiš me. Kod mene dijamant. Dijamanti, a koliko imaš dijamanata? 44. 309 hiljada je tu. Neću li izaći iz... Gdje ste ostali? Mi smo utekli. Da li još neko beži, recite mi brzo. Ja u vodu plivam 75, brat. Gdje je 75?
dolazimo mi. Znači sam budi u vodu, kad ti kažem izađi u vodu, mi ćemo te čekat, kupimo se. Baba je doktor, znači ona je sredila da mi pobjegnemo i onda otišla za drugi. Ne, u vodu, brate! To bit će ima napet. Plivam! Kavik se ovdje, jel mogu... Dobro je, bola, nemoj da smaraš. Ljume, je dobro? Ne, brate. Kroni su mu fatili. Da li još neko bježi? Pa kad si imao sve spremno za tebe, sačka auto, ne znam kako ste upali s autom u vodu. Znači, samo vi možete direktora da upane s autom u vodu. Nije se još otvorio, ajmo, ima li ođi preko puti s prosučem. Nećemo se još proslačiti. Ne, a? Rečično je da nas uvate, bolje prvo da prođe sve. Još 17, 16. Sako nas prijavi neko, badnjac, badnjac. I za auto možete da prodate, da znate. Ja? Da. I su prošle prljave. Da, da ne zazim. Ne, ništa da prodajem. Kažemo da se makne. Ajmo razlaz odavde, razlaz! Ajmo še još imam. Ja sam opet pobjegao. Evo ga. Ajde. Prodavaj. 44. Lakše ti je onda izabereš 44. Stani, stani još jedan sekund. Ja sam spasio jednu...